probat ću s ovim. Ili da mi pojačate ovo. Ovo je baš jak. Treba glas da pustu da se vidi. Ne primeti cela, to mene ono mesto ne živio nešto. Ako mi dozvolite, ja bih počeo. Braće Srbi, sestre Srpkinje, polaži Boga. Dame i gospodo, koleginice i kolege, službena lica, dobro večer i dobrodošli. Ne možda bolma. Za one koji su prvi put ovde, ja sam Ivan D. Kuljačić, D. od oca Dušana. Redani sam visokoškolski nastavnik na Visokoj poljoprivrednoj školi u Novom Sadu ili kako stranim jezikom kažemo poljoprivredni fakultet. Uz moje prijatelje i kolege sam organizator ovih predavanja i voditelj. Evo je 4. godinu. Molim bih vas da ugasite svoje mobilne telefone. Smeta svima nama, islušajte to. Oni koji ne znaju da ugase mobilne telefone, pitaju ove mlade pored, oni sve znaju. Nalazite se u Srbiji, ako niste znali, u Vojvodini, u Novom Sadu, u Radničkoj ulici, u velikoj sali Zavoda za zaštitu prirode na predavanju pod nazivom Zabranjena istorija. Ovo je 8. predavanje u 6. nizu ili 53. predavanje od početka. Počeli smo u martu mesecu 2005. godine na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, gde smo trajali otprilike 18 predavanja i kako sam jučer rekao na BN televiziji u Bijeljini, posle dopisa gospodina Bojana Kostreša, rektor univerziteta u Novom Sadu, da se spreči ekstremno nacionalističko delovanje grupa i pojedinaca, ja sam bio i grupa i pojedinac. Ostavili smo sa Poljoprivrednog fakulteta i obrali smo se ovde u ovoj sali. Imali smo 2 izleta u Radničkom domu. Za sada nemamo mogućnosti, vidjet ćemo ovih dana, da se predstavimo možda u neki veći prostor. Pregovori su u toku i ono što je interesantno, nismo se setili do sada, barem nisu neki od vas podsjetili da smo mogli da vidimo sa Sokolskim domom svugde, smo se raspitivali, a zavolili smo prostor u Sokolskom domu. Probat ćemo to sad da vidimo. Kao što sam 52 puta do sada ponovio, mi smo borci za istinu, jer istina je nepromenjiva i večna, kako reče i sinoć gospođa na BN televiziji koja je bila gost pored mene, gospođa Olivera Miletović, koja je novinar na Palma Plus televiziji, na izvete gospođa prava Safina, obrazovana, rečita, neki bi to uvijek da kažu modernim jezikom, elokventna, ja bih rekao srpski rečita, izuzetan borac. Ili kako bi kazali na latinskom srpskom, veritas immutabilis est perpetua, je latinski nastoj srpskog, makar se to nekima ne sviđalo, ali tako je. Kao što sam prošli puta rekao, mnogi istraživači radi u našu korist, svesno ili nesvesno, većina svesno. Amerikanci su se okrenuli polako, Britanci također. Rekao vam je dr. Dejetić jednom prilikom da oni sad uveli upiru prstom u katoličku crkvu i krive zbog krivotvorenja istorije, što je istina. Okrenuli su nam se, da ne kažem, možda i nesvesno Nemci, tvrdeći da je postojna civilizacija u Podunavlju, ono o čemu mi stalno govorimo. Danci su nam se okrenuli govoreći da izvorni plavokosi, neka im svetlokosi, ne znam što da znači plavokosi, svetlokosi, svetloki ljudi, svetle puti potiču iz donjeg Podunavlja, znači sve dolazi u prilog onoga što nam je dr. Dejetić pričao od samog početka predavanja. Rusokosi. Rusokosi? Da, Rusokosi.
Izuzetno sam srećan što smo se skupili u velikom broju, jedino mi je žao što, kažem, u ovom trenutku nemamo veći prostor, puno vas ostane tamo u holu, mnogi odustanu pa iziđu napolje, da imamo barem još rezervnih stolica da bi svi ovdje posedali, ali jednostavno eto pozivam vas da uz redove sednete tu, pomete pisonu, nije prljavo, nije kaljavo napolju, pa možete malo izdržati. Ja ću ustupiti moju stolicu nekome sa zadovoljstvom. Kao rezultat našeg rada, vidite, usledilo je intenzivno interesovanje nekih sredstava obaveštavanja, to bi moderno rekli medija, za ono što mi ovdje radimo. Ja sam se iznenadio, da sam rekao i prošli puta kada sam čuo od nekih ljudi koji su mi se javili da prate naše delovanje, ne samo tako što nabavljaju naše DVD-e, nego su na internetu, na forumima i sajtovima koji su postavili naši momci i to mi je izuzetno drago. I kažem, kao rezultat toga je usledio poziv za gostovanje na BN televiziji i sad smo dogovorili gostovanje doktora Deretića također na BN televiziji. Jako je bitno da je to satelitska televizija. Sinoć je posle emisije došao organizator sa uličnim spiskom na papiru ljudi koji su zvali i preko okeana iz cijele Evrope, koji su želi nešto doznaju, u stvari sve pre svega su interesovali knjige. Knjige je nekako ćemo morati da im dojavimo kako da dođu do knjiga. Osnovni problem je, a mislim da ću probati sad sa jednim od imućnih Srba to da rešim, da i prevedemo barem jedan veći deo tih naših knjiga, ili barem one koji su najznačajnije, da ih pustimo malo i na zapadno tržište, jednostavno da izvršimo indoktrinaciju. Oni koji su gledali češće misli, vidjeli su da je tema bila i indoktrinacija, manipulacija, da smo se sjajno uklopili u to kako je sve izmanipulisano od Bečkog kongresa na ovamo, kako su nas izmanipulisali, opet nije srpska reč, izigrali, da tako kažem, da prihvatimo jedno učenje o istoriji koje nema veze sa vezom, razumete, a ogroman broj podataka koji potvrđuje da ovo što mi ovdje pričamo da je to ono što je pravo. Oni koji su gledali, češto mi su vidjeli su jednog srpskog intelektualca, arheologa, koji je mene ubeđivao da sam amater, ja sam došao tamo kao organizator ovih predavanja, znači koji je mene ubeđivao da sam amater, treba se baviti nekom istorijom pre 100 godina, šta mi tražimo, kaže 2100 godina pre nove ere. Kao živimo u 21. veku, pošto je on arheolog, ako ne treba da se interesujemo za neku svoju prošlost. Ali, nažalost, uvijek ima tako među nama, jedan od jarana tamo koji je bilo kaže, čuj profo, neće on izaći kada 5 dana u čaršiju, kaže. Nekad nema šta je rekao usputec. Otvaraju se vrata i drugih televizija i novinskih kuća, znači učer nas je zvala u povratku gospođa Olivera na mobilni, rekavši da su je zvali nekolicina urednika nekih televizija beogradskih i urednika novina, ne bili napravili neke priloge. Ja sam rekao neka se jave, mi se sastajemo svake srede u 19 časova, neka dođu, neka snime. Tu je doktor Deretić, da s njim porazgovarali, bit će tu i drugih govornika i apsolutno mogu da obaveštavaju ono što se ovdje događa. Ako smeju, slobodno da pričaju. I iskreno da vam kažem, i ja kad sam se dogovarao za gostovanje u toj emisiji, ja sam pitao gospodina Milorada Crnjanina, hoćete mi dozvolite da kažem ono što ja hoću. Ako mi dozvolite, ja ću ići tamo, ako ne dozvolite, neću da idem tamo. Znači, nema nikakvih, međutim, on je jedan fini srpski nacionalista i kazuje što god hoćete kažete, neko nema problema. No, nisam uspio sve da kažem, ali hvala Bogu, bit će još gostovanje, bit će i naših ljudi, bit će tu doktor Deretić, spremit ćemo gomilu materijala da ih izbombardujemo, pogotovo što vi prate preko satelita, neka se oduševljavaju tamo preko okeana. Za sledeću nedelju je dogovoreno gostovanje ovdje na ovoj našem predanja profesora Milana Ristanovića sa Sorbone iz Pariza. Znači, eto, malo da odmorimo doktora Deretića, zamorio se. I ja bi se zamorio, svaki dan trči, čas je u Novom Čadu, čas je u Valjevu, čas je u Jagodini, čas je negde u Vojvodini, znači napor je to veliki. Ja mu stvarno odajem priznanje, u lepim godinama, u odličnoj kondiciji. Predavanje će biti pod nazivom, znači ono koje će održati profesor Ristanović, ovako ga on formulisao
japansko-mađar koji nema hrabrosti da otvoreno kaže ovo je utjecaj Srba na te i te, nego će on tu stvari, svako ima pravo da prikazuje onako kako hoće. Ja sam obećao da će biti puna sala, njega to posebno motiviše i on će praktično dati neki uvod, a poslije će se